Dobar dan, poštovani naši. Ja sam Marija Lošić ispred kompanije New Life Turkey i sa mnom je naravno moj kolega Murat Onan. Nas dvoje se danas nalazimo na nekih 900 metara udaljeni od plaže u Mahmutlaru u jednom fantastičnom kompleksu koji sadrži potpuno sve sadržaje na koje smo navikli. Jedan veliki spoljni bazen, zatim unutrašnji bazen, hamam, fitness centar, sauna, teren za tenis i čak između ostalog ima i svoj restoran. Stan koji ćemo danas da vam pokažemo nalazi se na 3. spratu, 2+1 je stan, 105 metara kvadratnih, u sebi ima 2 spavaće sobe, prelep terasu, 2 kupatila, a sve ostalo ćemo da vidimo zajedno. Izvoli, More. U samom ulasku u stan naravno imamo, samo sekundicu, protivprovalna vrata kao u većini stanova koje smo navikli da vidimo ovdje u Turskoj. I imamo jedan kao, ne možemo reći da je hodnik, ali da, odvojen prostor kada se uđe. I odmah sa desne strane imamo hodnik, pred hodnika imamo jednu jako lepu policu ili kako već možemo da komodicu sa vrlo interesantnim telefonom. I imamo hodnik iz kojih se ulazi u svaku prostoriju. U tom hodniku sa desne strane imamo prvo kupatilo sa tuš kabinom, centralna ventilacija, a Murat će da vam pokaže unutra. Opa! Keramika je zaista lepa i očuvana. I odmah u nastavku idemo u prvu ili ti glavnu spavaću sobu, a ova spavaća soba ima jedan fantastičan deo koji ja zaista volim i idem odmah da vam pokažem, a to je deo gde je garderober, koji je naravno sav u ogledalu, na moju veliku radost, i naravno izuzetno je praktičan i ima dosta prostora za odlaganje u svakom pogledu, a ona stvar koja je zaista jako dobra je to što ova soba ima svoje kupatilo i to sa kadrom na koju zaista nismo navikli. On pored sebe ima i bojler sa ove strane. Dizajnerski je stan izuzetno lepo osmišljen. I sve boje koje prevladavaju u ovom stanu su zaista onako tople i daju mu neki poseban šarm, kao i detalji u ovom stanu. Podovi su svi od keramike. Zidovi su, ja sad ne znam, verovatno ćete da vidite, Murat će da vam pokaže, a ja zaista ne znam kako bih to nazvala. Nisu klasični zidovi, imaju neki rad na sebi. I onda ulazimo u glavnu spavaću sobu koja je poprilično prostorna, koja se nalazi jedan veliki i izuzetno udoban krevet za spavanje, air condition. Imamo sa ove strane komodicu koja u sebi ima opet mesta za odlaganje, a ujedno i sjajno mesto za nas dame, za šminkanje, doterivanje i tako dalje. Ova soba nema svoju terasu, a imamo još i 2 noćna ormarića i to bi bilo to što se tiče ove sobe, koja je po mene zaista sjajna. I ovaj stan je pun sjajnih detalja kao što možete da vidite. U povratku u hodnik, preko puta prvog kupatila, imamo drugu spavaću sobu, koja u sebi ima 2 single kreveta, jedan noćni ormarić sa 2 police između njega. Kao što možete da vidite, sa ove strane je ugradni, da ne gazimo, ugradni garderober, što je super zaista, jer štedi prostor i on je vrlo funkcionalan, u sebi ima fiokice, tako, imamo dosta mesta za odlaganje i ova naravno soba nema takođe izlaz na terasu, mada joj prozor gleda na terasu koju ćemo da vam pokažemo kasnije. I naravno i ovaj sat u obliku bicikla mi se baš dopada. Naravno sve sobe imaju svoj air condition, klime tako reći u stvari, da se ispravim.
iz ove sobe se vraćamo u polaznu tačku, tačnije hodnik, i ulazimo u kuhinju sa dnevnim boravkom. Kuhinja je sa leve strane od ulaznih vrata i u sebi ima apsolutno svu belu tehniku, potpuno novu. Opa, možda nisam doručkom. Da. Ovo nećemo nikom pričati, samo će svi da vide. Imamo jedan nov frižider sa lednom komorom. Zatim mašina za veš je u kuhinju smeštena, mada ima prostora i kupatilo, čak i u nekom od hodnika. Naravno imamo mašinu za suđe. Ona nije nova, korištena je. Imamo rerno i ploča je električna. Naravno tu je i aspirator, ploča je granit i zaista i ova kuhinja ovako poprilično ima neki svoj šmek, ako možemo tako da kažemo. I naspram ove divne kuhinje imamo jedan zaista prostran dnevni boravak. Sto za ručavanje za 4 osobe koje ima na sebi ogledalo. Murad, can you show please this moment here? Mislim da za ovakvim stolom niko ne bi mogao da dobije koji kilogram više, jer je ogledalo odmah tu da vas opomene sa trenutnim stanjem. Imamo naravno dnevni boravak sa jednim trosedom koji nema mogućnost rasklapanja, bar mislim tako. Da, nema mogućnost, to je to znači što se tiče spavanja. Stočić, imamo i televizor, 2 foteljice i komoda koja također ima mesta za odlaganje. Tako je. I pored ovih uobičajenih stvari, zaista stan je prepun sitnih detalja i naravno kada kupite stan dobijate ga potpuno kompletno ovako sa ovim. Jako mi se sviđaju lusteri, baš, rasveta je vrlo interesantna u ovom stanu. Naravno, iz dnevnog boravka dobijamo jedan veliki galerijski prozor i možemo da se... Zaista ima jako puno detalja, ja se izvinjavam, ali prosto ne mogu da im odolim. Možete da gledate i komšije ili ovo teleskop. Mislim da ću prestati da pričam o detaljima. Naravno, i onda dolazimo do jedne fantastične terase koja je naravno kao u obliku broda. I ona ima svoju ljuljašku i gleda na ceo kompleks. A sad iz ove perspektive možete da vidite u stvari o kojoj veličini kompleksa mi govorimo. I da rezimiramo još jednom. Znači, nalazimo se u Mahmutlaru na nekih 900 metara od plaže otprilike, u jednom fantastičnom velikom kompleksu koji u sebi sadrži apsolutno sve, čak i teren za tenis, svoj restoran koji možemo da vidimo odavde. 105 metara kvadratnih je stan, ima 2 kupatila, 2 spavaće sobe, veliki dnevni boravak sa kuhinjom, terasu na kojoj se nalazimo, nalazi se na 3. spratu i, poštovani moji, jedna sjajna cena ovog fantastičnog stana sa svim ovim detaljima i namještajem koje ste vidjeli je 129.000 evra. Ja mislim da je ovo jedna sjajna prilika koja se ne propušta. Ja vam sad s ove strane šaljem jedan srdačan i veliki pozdrav od mene, Murata i naravno celog tima New Life Turkey. Hvala vam puno što nam pratite i do sljedećeg viđenja. Prijatno!